Pa, kažu cheeseburger, ali to mu dođe, ale dobro. Ja bi da uradim presjek ove pljeskavice. Može, to treba da se zabeleži. Ovo je Pa da jako vidimo. veliki trenutak. Ne jedem. Ovo su zdravi kolači. Jesu. Pozdrav svima, ljudi, danas drugi lokal u Cirihu. I dalje se nalazimo u istom gradu, obilazimo naše lokale. Seli smo ovdje malo ko kraljevi, a? Tako je malo u ovu udobnu garnituru, malo... Danas na rođendan, happy birthday je tu. Što jeste, danas je Ivan slavljenik, tako da... I na rođendan radimo. Ko želi da čestita, nek čestite u komentarima. Restoran Goranac. Tako je, vidjet ćete sve na snimku. Znate gdje možete da dođete. Što se tiče hrane, da li si ti nešto već naručio? Ćevape i punjenu pljeskavicu i bit će salatica, a posle kolači su već spremni. Da mi ne bude mnogo više od slatkiša. Danas sam malo preterao, ali dobro. Ivanovi rođendan. To bi bilo to. Ostanite uz video do kraja. Klopa je stigla, ovo je i više nego potrebno za naše... Miloše opet si poručuje više nego što možemo da pojedemo. Da, morat ćemo nešto poneti. Evo ovako, cijene bit će prikazan meni, sada da mi ne lupamo iz glave. Tu kao što vidite ćevapi, šopska, lepinje, sir, punjena šarska pljeskavica i ovo je neki cheeseburger. Evo može malo i neki bliži kadar da se snimi kako to izgleda, ovo ćemo ovako okrenuti da izgleda lepše. To je taj cheeseburger. Evo ovdje je punjena šarska, malo da se približi. Šarska punjena sirom čini. Tako je. I ovdje ovi ćevapi. Da vidimo kako to... Oaza mi ukusa, volimo a? mesne proizvode, a? Šopska salata izgleda isto i lepinje su sa sirom od preko. Ima je tucane ljute, sos, ajvar, paprika. Lepo servirano vidi ovako na ovim daskama. Može. Napadaj ga. Evo, po ćevap. Pomfrit, kečap, majonez. Salaticu. Evo imam imaš ovdje. i ti, evo. Imam ja salaticu, ja ću da napadnem ovaj tanjer, ti onaj. Može. Iskreno, pljeskavica deluje jako velika. Znači danas restoran Goranac, nalazimo se u Cirihu, došli smo ovako malo na odmor i naravno mi moramo da pronađemo i nešto za jelo. Tako da smo pronašli usput restoran Goranac. Par ljudi smo pitali, isto su rekli da dosta dugo posluju i da su ovdje dosta dugo, tako da smo rešili da ih obiđemo. Tako je, kogod bude bio u prolazu, tako da znate, naših ljudi ima puno, naših lokala također. Neke ćemo probati mi da zabeležimo, šta ne uspemo mi, drugi put ćemo opet mi. Tako je, ostavljamo vama. Au, brate. Šta mi se sviđa, zastavice, znači Goranac. To je to, reklamica mora da bude ćevap kao ćevap, domaća proizvodnja, nema svinjskog mesa. Ovo je nešto kao šiš ćevap, a? Pa, kažu cheeseburger, ali to mu dođe, ale dobro. Stvarno je meso dobro. I ovaj sir zapečeni. Unutra u kifli je kao neki urnebes, a? Burger sos, ja mislim. Ali vuče na... Imate i baštu napolju, ali nismo tamo ostali da snimamo, ipak smo se odlučili unutra. A? Malo ono... Nije pikantno, a? Ali mislim da je ova pljeskavica si probao. Malo mi treba da dođem do reči. Da, ovo je fantazija. Pa ovako. Ja sam za sad probao samo ovaj šiš ćevap. Mislim ja ga tako zovem, ali ovo je praktično neki cheeseburger. Meso punjeno sa kačkavaljem. Stvarno ukusno. Fantazija. Uzmi ćevap. Izvini, moram ovako. Samo roko. Gledaj, ja ni ne sečem. Pogledajte ovo, dragi gledalci.
ćevap. Da, takozvani hot dog cheeseburger. To nema nigdje. Lepo si rekao da je Domaći se vidi jest. da je rađen ovdje u kući, mislim, samostalno. Da. Aha, mislio sam da nema luka, ali ima luka, kako ćevap bez luka, što se kaže. Da. Aleva, paprika, svega ima. Ajvar, šta kažeš? Okej, nije ljut. Mislim da je kupovao. Nekako, bar oni domaći imaju svi neku tamniju boju. Da. Znaš, nisu ovako svetlo crveni. Ali mogu ti reći za kupovni mi je ukusniji Odlično, od odlično. nekih što smo jeli. Jeste. Pa jo, ali sam se zaljutio. I Šta ovaj. si probao? Probao sam luka sa sve tucanom paprikom. Ja bi da uradim presjek ove pljeskavice. Može, to treba da se zabeleži. Ovo je Pa da jako vidimo. veliki trenutak. Pljeskavica. A joj, brate. Ja. Brate, Šarska pljeskavica. kako to dobro. Ja bih rekao punjena sirom i sad vidjet ćemo. Mislim da su ovo moje najbolje reakcije u ovom video snimku. Hvala ti Ti puno. mora da si danas baš gladan. Ja sam se za ovo čuo, nisam jeo danima. Šalim se, Pljeskavica. naravno, jedem mnogo. Razlika između ovog, da kažem, punjenog ćevapa i punjene pljeskavice je što je ovdje sir prošaran i zapečen, Da. a ovdje unutra i kako se pljeskavica pekla samo je topljen Rastopio se, i da. razvlači se. I mislim da je blago pikantno, malo ga je zaljutio. Da. Hoćeš pola lepinje možda? Pa ne bi baš nešto da... Ja hoću malo lepinje čisto da probam jer mi je zanimljivo što je sir preko. Opa. Sveža lepinja je natopljena. Koliko se nalazi Goranac otprilike od centra Ciriha? Ima na 5 km, ili? Ili malo Tako više? nešto, ja mislim da smo se autom vozili nekih 10-ak minuta, ali nije bilo gužve. Ovako što se tiče cena, ovo se otprilike kreće od nekih 17 franaka do 22. Ovo je trenutno najjeftinije, 17,50, ali po mom nekom ličnom mišljenju i ukusu najbolje. Meni se najviše svidjelo. Tako da, šta ti kažeš, šta je tebi bilo najbolje? Pa tako da kažemo, što se tiče tih noviteta, ljudi uglavnom vole burgere i to, ovo je jako zanimljivo. Znači, kao kifla, unutra meso, burger, sos, pomfrit. Pomfrit nismo ni pipnuli. Jesam, ja, evo, kako Jeste, nisam vidio. Pljeskavica blago pikantna, punjena sirom, stvarno ukusna. Jeste. I ćevapi su jako ukusni. Naravno, salata je tu, sos, ajvar, sve je tu. Brate, ludilo, nema šta da kažem. Što se tiče ćevapa, ja sam pojeo samo jedan ćevap jer mi je ovo ostalo privuklo pažnju. Znači ovdje se rastapa sir dok jedete ovu pljeskavicu i blago je pikantna, još uvijek osjećam to. Ja sam probao 2-3, izvini, uleteo sam. A bratski, uleći, Završi. klizeći, nisi pun, nema veze. Ali ne verujem da ćemo ovo uspjeti da pojedemo do kraja. Što se tiče slatkog, ja neću ništa, ti? Ne, Možeš, a? Ne. ne znam, vidjet ću, ali uglavnom, 3 porcije, Da. znači stvarno velike, jedna porcija je dovoljna. Mi smo Ma da. uzeli 3 različite da probamo, volimo i sve u svemu, mislim da se više isplati ovdje jesti nego negdje u centru, neke Da. bućkalice i tako nešto. Ovo je stvarno hrana koja osvaja naša srca, što se kaže, balkanska. Kao što vidite, slavljenik je tu, torta nije jestiva. Ovo je samo maketa, ali dobili smo neki snimak gdje su ljudi napravili tortu od 2 metra i probaj Miloše to da pokažeš. Evo sad ćete vidjeti kako to izgleda. Inače ovdje možete također torte da naručite ako želite za razne vrste proslava i tako dalje. To bi bilo to što se tiče malih kolača. Ivane, šta ti kažeš? Pa veliki izbor malih kolača, može se naručiti za poneti, za neke proslave i tako dalje. Ja bi da probam ova 3 što sam uzeo, mislim sam opet mnogo uzeo, ali... Joj, to mene mami, opet me mami. Ajde, bar malko je. U svakom klipu vičem, neću jesti slatko, neću, ne jedem. Ovo su zdravi kolači. Jesu, jesu. Kakav ovo karamela, a?
Karamela, kikiriki, možda lešnici. Šta je u kuglici? Kaj sad će da vidimo da malo približimo tamo. Au, kako to deluje, a? Ja kuglicu neću probati, isto ima lešnika. Ovo su pravi domaći kolači. Pravi domaći kolači. Nemoj snimati sad da uzimam još jednom. Šalim se. Ovako lepe kuglice pravi moja mama. Ovo su ona oblande sa smokvom. Da, ovo dugo nisam jeo. Domaći kolač upravo su. Nema. Snimaj cheeseburger. Ajoj, nema, evo može ovdje pre kamera da vidi cheeseburger kako izgleda. Ajoj. Ovo kad pojedeš, ostavit ćeš kruna poka. To je to, da. Nema, stvarno su jake porcije, baš ono kalorične. Što se tiče slatkog, što bi rekli naši, nema bez kilo šećera i kilo orasa, nema kolača. Miloše, koju pametnu za kraj da kažemo. Pametna bi bila, nemojte da preterujete s hranom. Tako je. Ostalo nam je, mnogo smo uzeli, kolača isto, ali moramo sve da prikažemo. To je to, da nas zapratite na društvenim mrežama, lajkujete, komentarišite, delite naš video sadržaj. Generalno, što se tiče Švajcarske, ovih par dana koliko smo tu, jesu cene malo skuplje, ali za ovakav kvalitet restoran i to u odnosu na McDonald's bolje je pojesti ovde nego ta brza hrana. Tako je. Mislim, dobro, i ovdje su plate jače, tako da je verovatno taj odnos cena i plata negde kao i sudak, kako se gleda. To ćemo da pustimo ove vlogere što snimaju te stvari, mi smo za hranu. Hvala puno što nas pratite i nadamo se da ste uživali u novom videu. To je to.